Osoba A, predstavite se. Dobroveče, ja sam Goca Tržan. Kad biste pokušali da me predstavite u par reči, sigurna sam da bi među njima bile oštra na jeziku, iskrena, jaka, prepotentna, iritantna, arogantna itd. itd. Možda biste i bili u pravu, a možda i kako god, nije mi ni namera da vas razuveravam ili da menjam vašu sliku o samoj sebi. To nije bio cilj snimanja savršenog braka. Smisao je bio da približimo životne probleme, razotkrijemo se, delimo iskustva, budemo samo ljudi od krvi i mesa, jer na kraju krajeva to samo i jesmo. I isto to ću očekivati od svih svojih gostiju, da budu pre svega istiniti. Možda će im biti lakše nakon onoga što ćete vidjeti iz nedeljnog Best Of-a, a možda i pobjegnu glavom bez obzira. Ajde vidimo. Jel znaš o čemu ćemo se da pričamo večeras? Kako da znam, bre, koliko je 15 kad nas ceo život lažete? Mislim, na razne ove otvore ulazi ljubav, ali na usta ozbiljno ulazi. Lala! Da! Kaže, nekad si morao da skloniš gaće, da viš dupe, sam možeš skloniš dupe, viš gaće. Bože, Radomire, što te nesreto hrani, ali ranije bi imao 12 godina, mislim, malo nerealno kako ti rekla. Malo je bez veze. Poša, jako ke počnem da se deram na makedonski. Mama ta u ke te skršam, nema da te najda. Ti si đavo. Otkrivi nikome. Ne govori niko. I to je gotovo. Znači, neki tebi, meni i Bogu pomoć. Dakle, od tebe baš očekujem sve ovo što sam navela. I da budeš iskrena, da budeš vesela i da budeš otvorena. I potpuno je logično da si ti moj prvi odabrani gost večeras. Tijana, dobrodošla. Bolje te našli, ti uopšte nisi mutava, što si me zvala. Nisam nikad bila. Čak naprotiv kažu da imam jezičinu do poda. Nije tačno. Ti si jedna maca, mazna koja voli da se mazi. Ti si, da, ti si jedna mačkica. Ali to je tvoj, verovatno, ta tvoja energija koju imaš za 17 ljudi. I tako imaš tu auru i to je tako. Izgledaš sjajno, neću da ti delim previše komplimenata, se ne uobraziš. Sklona si tome da se uobraziš, znam te. Ja sam da li provaljaš da ne smijem se pomerim uopšte. Zato što ti zveckaju ti automobilčiće, sve da ih pipnem. Apsolutno, vidiš, ovaj se već uparkirao, ali nemoj previše, pošto će tonci početi da laju od ozgo. Nemojte da lajete na Tijanu slučajno. Ovaj se uparkirao, tako da ne smijem previše da se mrdam. Jel znaš o čemu ćemo sada pričamo večeras? Ti si meni nagovestila u ofu onomadne kad se čusmo telefonom, ali kapiram da je to brak, porodica, deca. Sve što čini naš život, jel? Tako je, mi smo od krvi i mesa i mi ne prdimo puder i piškimo parfem, nego smo normalni ljudi. Tako je, hvala što si to rekla, aplauz za gospođu od nevidljive publike. Da li misliš da uopšte može da se oceni brak? Jer mislim da je nerealno da te neko to pita. Jel te nekad pitao neko kako ocenjujete vaš brak? Ne, ali sam čula od mojih prijatelja koji su išli na psihoterapiju bračnu, ili kako se to već zove, na bračnu terapiju, da ih je psihoterapeut, odnosno terapeut, pitao kako ocenjujete vaš brak. E, meni se desilo upravo to, gle sad. Radomire, kako biste ocenili zadovoljstvo u svom braku od 1 do 10? Koja vam ocena? Pa ako ćemo gledati kroz prizmu dobre hrane i kuvanja, 10. Ne se sprdačiš, čoveče, reci ženi, mislim, nije stvar samo u kuvanju. Ne bih kroz neku prizmu to gledala, nego onako kad sve tako saberete, kako biste ocenili svoje zadovoljstvo u braku od 1 do 10? Pa, 9. Gotovo je, žujza. Nisi tamo onaj desni ćošak završen. Radi ovo, radi ovo. Nema. Bolje bi bilo da sam bivši suprug Goce Tržan. Bolje prođe bivši nego sadašnji. Radomire, šta fali za 10? Znači, rekli ste 9, šta vam nedostaje za 10? Zanima me šta ti fali za 10. Za 10? Da. Šta vam nedostaje? Pa za start da ne viče toliko koliko viče. Šta? Ne vredi čovjek dok ne uzme sam da završi. Tebi ako je loše, ti promeni. Daj mi te makaz. A ja ću da čitam knjigu za to vreme. Ma ne, moj. Moj temperament je takav. A kako sad se ovo? Meni je jasno. Čuješ se ovo šta ti pričam? Dobro, čujem te jako dobro. Šta ti fali za 10? A ja ću tebi da kažem zašto je 8. I kad uvatiš, ti kad stisneš, čovječe ne puštaš. Izvini, ako moj ton i moj temperament tebi daje signal da se svađam. Ne svađam se. Ne svađam se. .com. Možemo li dalje? Kako si rekao, ne radim ništa, jel? Pa da.
Ko je danas napravio ručak? Ko ti je napravio obrok? To ti je obrok za meni. Treba da se da ručak svaki dan. Šta fali za 10? Rekao sam malo pre, šta ti nije jasno? Što me napadaš? Što vičem? Pa što vičeš? I što ne puštam? Što napad, pa napadaš? Što ne puštam kao Kerber? Pa da. Pa šta bi bilo da sam pustila? Gde bismo bili ti i ja? NPR. NPR da nisam istrala u tome da ti i ja budemo zajedno. Da sam podlegla svim mogućim uticajima okoline, predrasudama o tome što sam ja starija, ti si mlađi, o tome što ja imam dete, a ti nemaš, što ja tebi nisam rodila biološko dete, gde bismo bili ti i ja? A, ja sam te oženio, bre. Gordana, vama, da nije on rekao 9, koja bi ocena vama bila? 10. Ja sam srećna i zadovoljna. Kako se osjećate sad povodom toga? U stvari njoj 10, eto vidite, rekao sam ja. Kako se ja sada osjećam? Povodom toga što... Pa vidit će on kako ću ja da se osjećam. Pa vidit će on kako ću ja da se osjećam. U narednih par dana. Nemoj se brineš, Žujo. Biće se okej. Vidit ćeš. To mi stalno govoriš. Pa i bude se okej. Bude, upravo si, serem ja. Volim. Neće li stane ova kiša, nervira. Temelj za dobru i pravilnu vezu da prihvatiš osobu preko puta sebe baš onako kakva jeste. I to što bih ja menjala na njemu bi od njega napravilo nešto što on nije i bojim se da ga ne bih takvog volela. Samo da skineš minku pa ću da dođem. A gdje se ljubimo? Jedno čekam. Oh yeah. Ali sam izuzetno iznenađena. Još jednom ću te pitati zašto nije 10? Zašto si rekao 9? Idemo ka sednici. Ja sam ti još uvijek devetka. Pa reći da si imaš šansu, popriš te. Je lako noć. Ti popravljaj to što misliš da treba da se popravi i ja ću da spavam. Lako noć. Genijalno! Da li uopšte može da se oceni? Kako bi... Ajde, čekaj ovako, da ti postavim... Prvo, mnogo ste dragi oboje. Vi ste divni. Pa dobro, ti nas znaš privatno, ali svima ovima koji... Pa dobro, vi što vas ne znaju, zabole me. Kaži ti da ste divni, stvarno ste iskreni, stvarno ste... Oni su stvarno takvi. Mislim, i kad su privatno. Da, teški smo budali. Raša je jedno divno biće. On je baš dobrica. Ti si đavo. Otkrivi nikome. Ne govori nikom. Neću. Ali, pazi, drugačije si ti meni postavila pitanje, a terapeutkinja zadovoljstvo u braku. Tako je. Mislim, ništa nije idealno, nego hoću da te pitam upravo to. Kako da je idealno? Pazi, naš show ovi se zove Moj savršeni brak. Da bi bilo savršeno i da bi bilo idealno, onda bi bilo predosadno. Tako je, to je suština cele priče, to hoćemo i da... E, ali čekaj, stavi sebe u moju situaciju. Šta bi ti pred mužem rekla da te pitala psihoterapeutkinja ovako? Hoćete li oceniti vaše zadovoljstvo ili vaš brak od jedan ocenom? Reći ću njemu posle. Moram vama da kažem. Evo, niko ne čuje. Niko ne čuje. Niko ne čuje. Niko nas ne vidi. Ne vidi, ne čuje. Ne čuje nas niko. Pa za jednu dobru devetku. No, šta fali za deset? To sam pitala i Radomir, evo da mi kažeš sada. Pa fali, pa ne fali ništa, ali ako je 10, onda je idealno, onda je savršeno. Pa, ali savršeno je kad je nesavršeno, zar nije tako? Pa onda je dobra devetka, jaka devetka, ide ka desetkci. Desetkci? To su neke, da, to su neke male finese koje se peglaju tokom godina. Pazi, ja sam 20 godina u braku. Ti si šampion. Ja sam bre, veteran. Ti si veteran, bre, ozbiljan. Ti si prošla sve i svašta. Apsolutno sve i svašta. Pa 500.000 puta smo se razvodili. Pa sam se pakovala. Pa sam pisao... Pa sam pisao ono... Pros and cons. Znaš ono, zašto da, zašto ne. Pa to je bilo... Ali to sve ono što pročitaš onim kosmopolitinima i tim ženskim časopisima. Ne, to sam ja sama došla na tu ideju. Skontala si treba da pišeš. O, da. Čekaj, a reci mi, na osnovu čega se uopšte ocenjuje... Volim bi da mi neko objasni, na osnovu čega ocenjuješ svoj brak? Evo sad, kad je mene doktorka to pitala, ja sam odgovorila, ali sam razmišljala, Bog te mazao, na osnovu čega ja to sada ocenim? Pa na osnovu toga kakav je tvoj mir, kakav je tvoj spokoj, koliko ti osjećaš ljubavi od njega,
Koliko on tebe čuva, koliko on tebe pazi. Kako se budiš ujutru. Šta te vraćalo kad si se pakovala? To, koliko te voli, kako se budiš ujutru, bre majke mi. Okej, okej. Ispostavilo se na kraju, kad mene pitaju novinari, dobro, kako ste vi održali toliko na čvrstim nogama vaš brak? Nema tu nikakvog poštovanja i tolerancije. Tolerancije i kompromisa. Tako je. Ljubav, brate, ako se ne voliš, ako nekoga ne voliš, što kaže moja tetka koja je bila u braku 3 godine. Šampionka. Ne, šampionka. Ona kaže, sine, znaš šta je najgora? Znaš šta je najgora kletva? Da Bog da živeo s nekim koga ne voliš. Neko te ne voli. Jer ti ljudi žive, ima ljudi koji žive u braku, ona ga ne voli, on nju obožava. I to funkcioniše savršeno. Ja ne mogu to. Ali hoću da ti kažem da ima takvih brakova. Brakova iz interesa. Brakova... To su ovi, u stvari, to su ovi idealni brakovi. Da. Ili imaš takve? Da, meni je super. Ne, ovih idealnih brakova koji ti stvaraju ono osjećaj da si nedovoljno dobar, da nisi savršena i jako ti nabijaju kompleks. Ali to je, Maco, samo... Fasada. Instagram. Upravo tako. Instagram brakovi. Jesu to Instagram brakovi? Instagram brakovi, ima ih ciklione brakova. Jeste li se ikada svađali ti i Milan u prisustvu nečijem? Znaš, kao sad smo negde, pa kao krenulo i ne može se zaustaviti. Ili čuvate te stvari za svoju kuću? Isključivo i samo za naša 4 zida. To je jako pametno. Mislim da je to jedan od... Isključivo. Dešavalo se da, mislim, normalno, opet kažem, ništa nije savršeno, ništa nije idealno, nisu to svađe. To nisu svađe više. Kreativne rasprave. Apsolutno, isključivo. Znaš kako, mene moja majka naučila koja se razvela posle 23 godine braka. Moji otac i majka su bili Romeo i Julija, znači oni su se obožavali. U nekom trenutku su izgoreli od tolike ljubavi. I mene moja mama naučila, sine, budi mudra, sve na jastuku. Muž je glava, ti si vrat. Aha, ti okrećeš glavu gde ona treba da gleda. Tako je. Ti budi vrat uvek, budi mudra. Ne budiš glupa kao ja. Ja sam kao tvoja mama. Ali, ne, možda sam ja čak avanzovala sa tim, kako je rekla, mudrost je na jastuku. Tako je, sve na jastuku. Kod mene u loncu, na tiganju. Pa da, ti si od onih ljubav na usta ulazi, kroz stomak. Mislim, na razne otvore ulazi ljubav, ali na usta ozbiljno ulazi. Ali čini mi se i ovom tupom alatkom, ovim jezikom, vrlo često i pokvari. Mi nismo ni svesni toga koliko ova tupa alatka ume da se poseče. Znaš kako znam, recimo, ja, apropo tih kreativnih naših rasprava, pitala si me da li se raspravljamo, insistiramo na tome da to ne radimo nikada kad je Vuk od kuće. Znači mi kad imamo nešto da nismo od onih koji stavljamo stvari po tepih. Jer ti kad stavljaš stvari po tepih, ti se, što bi Makedonci rekli, se sopneš posle nekog izgleda. Se sopneš, se spotakneš. Se spotakneš. U Srbiji srednji bi rekli skomrljavdiš. Skomrljavdiš se i onda mi to na miran način, kreativnim raspravama, isključivo i samo kad smo sami. Jel vičeš kad si ljud? Da li vičem? Da, ne mogu da kažem da li se dereš, to je jako ružan izraz. Dere se magarac, ali vičem da. Da, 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 vičem. Jel psuješ? Na makedonskom, ključivo i samo na makedonskom. Kako zvuči? Ovo ne sakaš da znaješ. Ne, sakam, ali sakam, mnogo sakam. Ne sakaš, nema da ima me dovoljno bipćinja da ga stajme, pošto jako ke počnem da se deram na makedonski. Mama ta u... Tako je. Kje te skršam, nema da te najdat. Kje te frlam niz prozor. Prestani da se ponašaš tako. Sviđa mi se to. Mogla bih ja da počnem da psujem na slovenačkom, pošto da. Ali to bi bilo mnogo fino. Mnogo bi bilo fino, oni ne znam. Nije to ta težina. A i nema taj slog jedan više kao u makedonskom, pa bojim se to. Ne znam, ja psujem. Ne, lažem, ne psujem. To je bilo ranije. Samo da ti kažem, sad su više majke mi, sad su više kreativne rasprave. Znači, ranije sam znala i da polomim vrata i da... Da, da, da. I da, da, i tanjir i svašta nešto. Ali to je bilo mnogo, mnogo smo bili... Klinci smo bili tada.
Znaš, od kad smo dobili, mi smo kasno dobili Vuka. Vuk se rodio kad smo, ja imala 33, on imao 38. Da. Razumeš? Mislim, sad su to kreativne rasprave i sad se pogledom rešava sve kod nas. I gotovo. I nema tu dalje priče. Dobro, već se dobro poznajete. Apsolutno. Znaš, moj muž i ja kad smo, kada smo se zabavljali, imali smo neki trip, ono kao, mislim, to je jedna prevaziđena malograđanska institucija. To što bi rekla Dragana Katić, to je deplasirano. Da, deplasirano. Mi to uopšte nećemo, to ja ne razumem čemu. I posle, recimo, posle 2,5 godine zabavljanja, on je mene zaprosio. I ja sam mrtva ladna u tom trenutku pitala, da ti mene zezaš? A on je bio šokiran. I evo, 5 godina nakon... Dobro, vi ste se zabavljali 2,5 godine. Mi smo se zabavljali... 6 meseci. Da. Hoću da te pitam, da li i ti smatraš da je brak kao takav institucija koja kvari ljubav? Eto, to me baš zanima, pošto je to opšte uvrežena neka, kako bi rekla, floskula. Znaš, to je jako moderno reći da brak ubija ljubav. Institucija ubija ljubav, ne. Ja sam pogrešnog čovjeka, pitaš, ja apsolutno imam a priori loše mišljenje na tu temu i ta zvuču floskulu. Hoću da ga čujem, da, zašto misliš da ljudi, jel misliš da je to poš, da je to moderno sada reći? Apsolutno je moderno sada reći. Zato što nije moderno da se venčavamo kao? Tako je. Modernije je da živimo zajedno. Šta sa taj papir? Aha, a onda kada dođe do nedebožnog čekaj malo, pa zar nije lapo? Tebi 55, pa čekaj malo, pa niste potpisali, pa sad prc. Razumeš? Ali nije to, pazi, ja sam, iz prethodnog sam breveka, ja sam zamrznuta malo, tako da pogrešnog čoveka pitaš na to. Dobro, ali recimo kada si bila u prošlom veku sa 18, pre nego što si se udala, šta si tada mislila o braku, a šta misliš danas? Sve najgore sam mislila o braku. Znači, promenilo ti se mišljenje. Ja sam 18 godina imala kad su se moji razveli. Ja sam bila u fazonu, ja da se udam. Foj. Naopako. Ti si gora bila od nas. Naopako. I onda sam upoznala Dapčevića i zatelebasala se u njega i on u mene. I to se znalo, mi smo odmah znali istog trenutka. Posle koliko ste počeli da živite? Posle koliko smo počeli da živimo zajedno? Posle dan i po. Pobaci, bed, devojko, jako sam zadovoljna. Da. Ja sam znala da je to čovek mog života, da ću ja njemu da rađam decu, da ću da ostarim s njim. Jo, znaš za kolike sam ja to sve mislila? Boga mi, ne. Mislila sam, ne majke mi. Ja sam ipak, nisam se rodila kad sam Milana upoznala. Ovo on neće gledati. Vidim. Ali samo da ti kažem. Kaži. Da sam imala i ja te fore. Gotovo, zaljubila sam se, udajem se. Ali to trajalo nedelju dana. Dobro, im kod mene trajalo nedelju dana. Ali ovo traje već 20 godina, čoveč. U stvari, znaš što sam shvatila? Shvatila sam da prva impresija o nekom muškarcu, znaš, kada nekoga upoznaš, sve mi žene imamo to nešto tu dole, znaš, to se zove intuicija, mislim, stručno. Ti leptirići. Tako, ili ti leptirići. Sve imamo otprilike već predstavu o tome šta nas čeka. Mislim da je tako. I mislim da nas mozak ponekad zavara da ostanemo u vezi sa tim nekim, jel? Čak se i udajemo za te neke, ne slušajući leptirić. Nego slušamo svoju glavu. Apsolutno se slažem s tobom, apsolutno treba slušati leptirića. Eto vidiš, ja sam slušala, ja mogu da pričam iz moje perspektive, ja sam slušala leptirića i preselila sam se u drugu državu zbog ljubavi. Dakle, savršen brak je, evo sad kada bismo morale da kažemo definiciju savršenog braka, šta je to? Pa, opet se vraćam na ono isto, da imaš nekoga kome veruješ, na koga možeš da se osloniš, ko te voli, pored koga imaš svoj mir i svoj spokoj. Što je najbitnije? Savršen brak je mit. Pa, to smo ustanovili. Mislim, stvarno, zaista mislim. To smo ustanovili, to ne postoji. Mislim, ništa nije idealno, ništa nije savršeno. Ne postoji. Ne, ništa nije savršeno. Eli Ratajkovski je savršena. Monika Belucci je savršena. Ali savršen brak ne postoji. Jesi čula možda za ono, pokažite mi savršenu ženu, ja ću vam pokazati muškarca kome je dosadila. A jel? Ima i to. Pa jeste, ona je dosadila u nekom trenutku Vincent Cassel. Pa to ti kaži. Jel koristiš društvene mreže? No, da. Koliko koristiš društvene mreže? Pa znaš šta, screen time mi je pre neki dan bio do te mere zastrašujuć da sam ugasila pola aplikacije u telefonu i ugasila sam sve moguće i nemoguće notifikacije. Jer sam gledala jedan vrlo interesantan film, mala digresija. Dobro. Zove se The Social Dilemma.
Sad mi je muž rekao da treba to da pogledam. Apsolutno hitno. Dobro. Svi da ga pogledate, i ti, i Lena, i Raš. Dobro. To su testimonijali ili ti, kako se zove, ponaški, pomozi mi... ispovesti? Ispovesti ljudi koji su na svet doneli i Facebook, i Twitter, i Instagram, i Pinterest. I niko od njih tako ništa je ne koristi, znam, niti njihova moje, deca. Da, ja moram, ja to svom detetu. E, ovaj, ja isto koristim socijalne mreže isto, i drago mi da o ovome pričamo, da viš kako ih mi koristimo i kako to kod mene izgleda. Mm. Užas. Mnogo se veza danas i uđe u probleme i raskida se, da ne pričam naravno i razvodima brakova zbog društvenih mreža. Velika su opasnost. Kako se vi s tim nosite? Ajde, ej, ajde. Čitaš li ti ove request poruke? Ne čitam, nemam vremena, ne mrzi me to da radim. Ajde. Ne, stvarno ima nenormalnih ljudi. Ja nemam što da krijem na svom Instagramu. I on ima sve moje šifre za sve moje društvene mreže. A ja vodim analitiku. E, a slušaj ovaj. Budala ima! Goso, bomba si, nema šta. Posle Ćuktera, šti si za mene broj dva. Pitam li se koli mu je broj tri? Da ti ne čitam dalje, stvarno ima šokantnih stvari. Znam da ima, bre, ja ne mogu to. Ja čim vidim tako nešto, postidim se. Oni, ljudi stvarno nisu normalni. Prvo volim da pitam tog mentola, da li moguće da toliko ne poznaje žene da ne shvata da se žene nikada neće napaliti na sliku? Jer on guslika tako u vazduhu, pa možda bude od ovoga da mislite vizura, ovo. Ženska vizura, uopšte me ne zanima koliki je, da li je lep, da li ne interesuje me to, uopšte me ne zanima slika nečijeg penisa. A nemoj da slučajno uđeš u to, jer kad slučajno uđeš, njemu piše sin i onda će da misli... Kad mi dođemo do piše, nama je dovoljno i 10 centimetara. Ne zanima nas ništa više. Ne, nama je dovoljno i 10 centimetara. Vama nije dovoljno. Pa teo život se znači, to je suština. Žene nemaju problem sa veličinom. Naravno da uvijek bolje da je, mislim, malo, kako bih rekla, voluminozniji. Malo matehničarče. Ljubavi, je tebe ovo nervira kad vidiš ove stvari? Ne, nervira me, boli me u. Bitno je da nije baš ovaj, grisina, jel? Pošto to stvarno malo, mislim, kako bih rekla, malo je... Ali, suštinski bitno je ta priča okolo. Žene ti pišu. Pa nek mi pišu. Ovo je od pitanja kako smršati do toga kako muškarca dobro dovesti u red, kako zadovoljiti. Ali ima i žena koja šalju isto to kroz šta izveze. Da, to je zato što se vi ložite na to. A ne meni to bez veze. Ovaj, imaš i ti svašta na Instagramu. Ja ne gledam tvoj Instagram jer nisam ovlašćena. Evo, što ti čitam odmah. Šećer si, kaže neka. Šta? Neka kaže riba šećer si, evo. Tebi kaže. Da, evo, to je. E, slušaj me. Boli me ovo što pišu, nek sjašu s mene lagano. Pa nemoj da polaziš od sebe. Većina muškaraca reaguje na to. Da li vam raspoloženje nekad zavisi od komentara ili uspeha određene objave, iskreno? Od uspeha ne. Ali kad vidim neki ozbiljno zloban i glup komentar... Onda mu se nasisaš krvi. Emo se nasisam krvi jer se ozbiljno razočaram u ljudi. Ajde, ostavite telefone ovoj. Ajde, ostavite telefone. Nemo da vam ja zube prošeta. Čekaj, realno, socijalne mreže su nam omogućile da stupimo u kontakt s ljudima s kojima nismo fizički u kontaktu 100 godina, tako da ih pronađemo. Služilo, tako je, u početku sve je to tako, super, u početku sve je služilo super. Za to. Ali na kraju nas je pretvorilo u potpuno asocijalne, otuđene, zarobljene ljude. To je, moj, to je nekako moj osjećaj. Zbog toga smo i u snimanju savršenog braka, zapravo, mislim, u našeg života, hteli da to malo odšminkamo, da skinemo Instagram filtere sa našeg braka i sa života. Da, ja to inače volim da radim. To te pitam. Da li socijalne mreže shvataš kao nešto gde treba u svakom trenutku da si savršena, našminkana, da šminkaš svog muža, svoje dete, da ih stavljaš u filter ili ne? Ne. Ja sam od onih koje sve stavim na izvolite. Gledala sam. Da. Mislim, pratimo se pa znam, pa, ali te pitam zbog onih koji te ne prate. Insistiram na tome da i na Facebook i na Instagram stavljam i fotografije i moje trenutno stanje i mislim, meni Instagram i Facebook ne služe samo za to šta ja radim, šta ja jedem, gde sam bila, gde sam putovala, nego i za posao. Naravno. Ovaj, tako da, evo recimo, desilo se da sam... Do sad dok smo bili na moru, zamolila Vuka da me uslika, dobila sam od drugarice divnu jednu torbu za plažu. I Cukan je rekao, aj majko da uslikaš ako ovde u plićaku, da, a jel odavde ili odavde, ma rekao slikaj kako hoćeš.
Pa na kraju. I bukvalno me sliko kako... Ja sam bez... Apsolutno da sam je takla. Ja sam stavila sliku na... Ja ne umem. Pa pazi, imaš mali milion aplikacija, ja nemam ni jednu. Ja nemam ni jednu i ne umem. Iako me frustrira me. Imam dobar telefon i on uslika sve i sve se vidi i sve što treba i sve što ne treba. E, da si živa i zdrava. Stomak. E, i onda sam lepo napisala, eto mene, ja na plaži sa mojim celulitom, moj celulit koji imam već godinama. I šta sad? I šta da što? Šta kao drugi ga nemaju? Pa, peglaju se. Oni se peglaju, to postoje, ne shvataš kakvi filteri... Dobro, da li koristiš Photoshop na Instagramu i koliko ga koristiš? Ne koristim ga uopšte. Ja isto, mislim, ja se trudim... Ne koristim Photoshop u životu. Ja stavim filter, ali znaš koji da promenim boje? Nekada mi je ono da mi istakne neku boju, ako sam u zelenilu, da to bude zelenije. Zeleno, da ako si u ljubičasto, bude ljubičasto. Ali to da nešto peglam, da zatežem, da... Ja to ne umem. Ma kaki, ne mogu pre gubljenje vremena. Ima neki face-up, to sam videla. Gubljenje vremena, čoveče. Pa znaš šta je, u stvari mislim... Znači, da skratimo priču, ni ti ni ja ne photoshopiramo, ni slike, ni život, aj ćao. Tako je. Čekaj, čekaj, a da li ima nešto što gledaš, recimo, pratiš mene, pratiš neke svoje prijatelje? Ti ne želiš da znaš šta ja pratim na Instagramu. Ja pratim isto svašta. Ja kuvanje... Samo kuvanje, živo, bas... Ja kuvanje, nokte, kozmetiku i šminku i to je to. Dobro, to da, to ti šminku, ja to mene zanima, ali zato kuvanje. E, zapratila sam Banksija danas, onog umetnika, ludog, pošto sam gledala neki film. Aha. Ali, hoću te pitam, da li ima nešto što si videla na nečem Instagramu, imaš neku prijateljicu ili neku javnu ličnost ili nešto, i videla si nešto na njenom Instagramu i u fazonu si joj ovo nikad ne bi objavila. Šta je to što ti ne bi objavljivala na svojim društvenim mrežama, konkretno? Ne mogu da kažem da ne bi objavljivala dete, jer, mislim... Dete je sad u ovom trenutku je u nešto u fazonu da neće da se slika. Ja imam tako već 2,5-3 godine. Da neće da se eksponira, da neće ovo, da neće ono. Ali nervira me kad neki ljudi, kad dobiju neki poklon, pa sad da svi vide šta je ona dobila. Da li je to auto, da li je to Rolex, da li je to, znaš, a ne bavi se... A golo dupe? A to ti, a to baška, to neću da pričam o tome. Znaš ono šta, kakve su tange sada? Zašto ta... Ne, ne, kaže, nekad si morao da skloniš gaće, da viš dupe, sad moraš skloniš dupe, da viš gaće. Čekaj, čekaj, a kaži mi ovaj... A to, da se slikam tako eksplicitne fotografije, nikada nisam bila u tom fazonu. Dobro, nismo niti ni ja bila u tom fazonu. Nikada. Ali, ajde što vidi, Photoshop, ja mislim da se ne odnosi samo na Instagramu, na fizički izgled. Mislim da mnogi photoshopiraju svoj život. Pa to ti kažem. Malo pre sam gore pomenuti, znači ne photoshopiram ni slike, ne photoshopiram ni život. Da, jer ima gomila, ja mislim da ima ogroman broj. Mene to, vidi, ne mogu kažem da me nervira. Ne da te nervira, ali jednostavno nije tvoja šolja čaja. I ne samo to. Kad smo već kod čaja. Ne mogu da se nagnem, imam suknju koja me stegla. Ja imam suknju, imam, nikako sam sela, ali imam ka jedan šolje. Ali čekaj, da li si emotivno zavisna od Instagrama? Da li imaš fazu... Recimo, meni se nekoliko puta desilo da vidim neki grozno maliciozan komentar, ne na moj račun. Vidi, meni je jasno da ja ne mogu svima da prijem i ne želim da me svi vole. Jer kada bi me svi voleli, imala bih ja neki... Onda ja imam neki ozbiljan problem. Onda imaš neki problem, tako. Mene zanim... Mene, recimo, konkretno iznerviralo... Ja sam ispod neke fotografije Lene i Raše, koji se ovako drže za ruke, čak nisam ni napisala tata, jer on nije njen tata, mislim u smislu biološkom, ali u svim drugim smislima jest. Apsolutno je u svim drugim. Ovo ti to znaš, zato što nas znaš lično i to je tako već, evo, 9 godina punih. Da neko napiše maliciozan komentar vezan za nešto što je toliko čisto i toliko, ja ne znam kako ljudi mogu uopšte da pronađu. Dobro, to su mali ljudi. To su mali ljudi koji nemaju svoje živote. Pa puno ih ima, što je mnogo strašno. Nemaju svoje živote, draže mu je da vidi šta se dešava kod Pere Žike Laze, svoj život nema i ne zna šta se dešava u njegovom životu. Da li misliš da ga usreći to što napiš? Molim? Da li mislim da njega... U tom trenutku ga usreći, mnogo ga usreći. To su ljudi sa ozbiljnim dijagnozama koji nemaju svoje živote i koji jedini život im je ta statura i taj ekran i to je sve što imaju u životu. Ili tebe izbaci to iz takve? Izbaci kako ne izbaci. Ali se znaš koliko puta mi dođe, videla sam taj komentar. Da. Znam o čemu pričaš. Ja nisam mogla da odam. Ovo sam uradila. Nemoj, nemoj da pišeš, nemoj da pišeš. Šta je najgore što su ti napisali? Šta misliš da je najgore? Meni
znaš kako, ne obraćam pažnju. Ja majke mi ti kažem, ne obraćam uopšte pažnju. Meni je to bilo najgore. Naterala sam sebe da ne čitam, pogotovo komentare na YouTube-u, odavno. No, to ne čitam nikako. Odavno. Ne. Ali na Instagramu komentari kod mene su uglavnom pozitivni. Dešava se s vremena na vreme kad iznesem neki svoj stav, kao na primjer ovo celulitu, pa onda svoj stav vezano za trenutnu situaciju u muzici, koja je sve samo nije muzika, pričamo o pop muzici u našoj zemlji. Pa onda maliciozni komentari tipa ajde malo da kopate krompire. Brate, ja sam kopala i plevila i svašta sam radila u životu. Ne treba niko da se stidi svog posla. Ja sam sada trenutno... Šta je tu sramotno? Ja sam trenutno poljoprivrednik. Nezaposlena, tako je. I poljoprivrednik. Da, dobro. U svom dvorištu sam i to, da. Tako je, poljoprivrednik. Znači, nije sramota biti kasirka, nije sramota biti automehaničar, nije sramota biti čistiti ulice. Ja sam kad sam bila mala, bila opčinjena džubretarima i htjela sam da budem džubretar. A znaš zašto? Ja sam htjela... Zbog narandžastih odela. Ne, ja da bi se vozila na kamionu. Ja zbog narandžastih odela sam bila fascinirana. Tako da nema nikakve sramote u svim tim... Nije sramota raditi razne poslove, nego maliciozni komentari, likovati. Ja sam to isto napisala, rasčerečili su me. Zbog trenutne naše situacije, u kakvoj smo, stvarno smo u nezavidnoj situaciji, pogotovo mi koncertni izvođači. Tako je, tako je. Mislim, sad da ne kukamo, ali smo stvarno u nezavidnoj situaciji, onda neko likuje, aj sad uzmite malo, okopavajte krompir, pogotovo onoj haljini koju su se prošle godine kupila sa 14.000 kuna. E sad crkni što nemaš posla. Što nemaš posla, da. Mislim, ljudi su stvarno postali zli, ali nisu ljudi krivi zbog toga. Kriv je sistem. Ali o tome ćemo u nekoj drugoj prilici. Tako je, nemoj molite, pričamo sad o tome jer će nas opet razlačiti. E sad ovo moram nešto da pročitam sada. Izvolite, poklonite. Starija sam gospođa. Jesi okračale ruke. Nisi još uvek, ali malo centrišem. Idemo. Kaže, već 2015. godine statistike su govorile da je 2/3 brakova rastureno zbog društvenih mreža. Ta brojka danas je mnogo veća. Da li je to potencijalno najveća opasnost za brak i zašto? Da li misliš stvarno da je to... Ne. Kad su dvoje civilizovanih ljudi, dovoljno odraslih i dovoljno razumnih i dovoljno otvorenog uma, to ne može da se desi. Može da se desi ovima koji se zovu Sloba i Marina Stanković. I imaju zajednički profil. Pa čekaj, gde ćeš ti kliju baštu, bre? Gde ćeš ti sa zajedničkim profilom na Facebooku? Zlo i naopako. E, ali meni ti sa zajedničkim profilima šalju najgore poruke u DM. To ti kažem. To ima ovako slika naslovna, profilna sa detetom i ženom, a u DM mi šalje... A u inboxu ne možeš da zamisliš kakva... Što reče ti u inboxu? Što ti šalju? Meni to fali. Meni ispadne telefon ovako. Ne, znaš šta? Meni nikad niko... Evo, imam 40, još malo i 5 godina. Još uvek mi nikad niko ništa takvo eksplicitno nije... Joj, ti ne znaš šta ja dobijam sve u Instagram. Ali nikad niko mi ništa takvo nije poslao. Čekaj, ali da li misliš da recimo... Ma da ja ni ne ulazim u taj request. Vrlo redko kad. Ja ulazim zato što su mi mnogi poslovne ponude došle preko Instagrama. Imam asistentkinju, Bog je poživao, ona uđe u request. Šeruje. Ali, da li... Kako bih ti to sad da formulišem ispravno? Da li misliš da su se ljudi više politički korektno rekli, varali, ja bih rekla švalerisali, ranije dok nije bilo socijalnih mreža ili sada kad ima socijalnih mreža? Ja mislim da je isto. Ja isto mislim da je isto. Isto, u istoj meri. Samo ih je sad lakše navatati. Apsolutno. Sad ih je lakše navatati jer možeš da uzmeš telefon, brate, znaš koja je moja šifra. Jel imaš šifru telefona svog muža? Pazi, mi smo 20 godina zajedno, nikada u životu nije uzeo moj telefon, niti sam ja njegov. Ne, moj muž ima sve šifre za moje socijalne mreže, zato što ih vodi. Pa tako je. Ali nisam nikada uzela telefon, osim kad nikaže, javi se mama Zorici. Ne, nikada se uhvatila nisam za njegov telefon 20 godina. Ali te zanima šta ima u DM-u? Ne. Ali njega zanima što ima u tvom DM? Mislim da ga pitaš, rekao bi ne. Mislim, glupo je bre više da, znaš, ono, da budemo, da nešto krijemo ili da nešto. Sve znamo, brate. Pro et kontra socijalne mreže, za ili protiv? Pa za, ali da bude područno.
ako me razumeš. Ali vidi, uopšte nije slučajno što sam ja tebe pozvala za gosta, jer si sama načela temu o kojoj sledeću želim da pričam. Eto. A to je pubertet. Ja. Da, to je... Kad će da prođe? Kad će da prođe? Nek su živi i zdravi. Znaš šta? E, se sećaš sebe u pubertetu, evo da te vratim u 20. vek. Sećam se sebe u pubertetu, ja nisam imala vremena da imam pubertet. Ja moram da ti priznam da ja kad detetu pričam o svom pubertetu, da ja to kitim, da malo lepšavam i samo molim Boga, Bože, samo da ne liči na mene. Ali vidi, mnogo je velika razlika između muškog i ženskog puberteta. Ti imaš, moram ti reći, sreću da imaš muško dete i da, bez obzira na sve, njegov pubertet malo drugačije proživljavaš. Sad viš kako izgleda naš pubertet. Mozga bez. Da li se osjeća neka tenzija u kući zbog, pretpostavljamo, Lena već uvijek u pubertetu, ili ima nekih tu nezgodacija? Kako ste s tim nosite? Katastrofa. Ne sviđa mi se. Budem imao 20 godina, ti mi stavim. Ali pa mnogo ne, ti je lepo, jebote, šta ti je se ne sviđa? Pogledaj što mi je krivo. Pa imamo skroz normalan odnos. Ja od prvog dana na nju gledam kao da je moja biološka ćerka. Šta si ti to? Ne stoji to tebi na ruci, ti si peš malo. A pusti, ajde vidim samo kako će da stoji. A stoja će ko piletu sisa. Daj. Mama, a što ti biš učestvuješ ovo nekakvi? Pa mogu da ne učestvuje. I šta si ti nokti tako namazani? Volim. Grozno. Volim. Gledaš ko, brate, kokoš nekako. Ja, možda probaj ovo. I ja pokušam nju da u tom smislu vaspitam, da poštuje to sve što ima. Šta ćeš sa tom koš... Vidi. Jo, izvini, ljubice. Da li je ušao u tvoju? Šta je? Ta košulja nije za devojčicu 13 godina. To je košulja za žene. Ne, možeš ovo ti da nosiš. Ja nemam taj problem, ali ja imam problem. Hoću ove patike, neću ovu majicu, hoću ove šorce, neću ovo. Tetkurača, ovako što sam stavila na oči. Kakav tetkurača, sti bolest. I meni je bilo mnogo teško da prihvatim to da ja zapravo moram bezrezervno da volim nekoga ko apsolutno ne liči na mene. Ne sviđa mi se, to je problem što mi se ne sviđa. A onda u nekim stvarima toliko zaliči na mene i toliko zaliči na neke moje osobine, samo su te moje osobine još i popravljene u njenoj varijanti. I onda me to učini izuzetno srećno. Ne, papa, ne sviđa mi se. Ali mnogo ti je lepo, jebote, šta ti je se ne sviđa? Pa to, tako treba da... Pa dobro, meni se ne sviđa i kraj, ajde nemoj. Natrpala si ovog rumenila kao da ti je postavljeno životu. Senku, koliku. Pa znam, ali ne moraš da imaš svaki put senku. Budem imao 20 godina, ti mi stavio, može. A ono sa senkom ovolikom, to je za 13 godina, jel? Mislim, a što se mene tiče, ti si meni i tako dovoljno lepo. Goco, koliko ste bliski sa ćerkom? Pa nekad imam utisak da smo miljama udaljene, kao da smo na dve različite planete, a nekada kao da mi je dalje u stomaku. Lena, maltretiraš me jako. Znam. Čekaj, da li bi sad iz ove perspektive više volao da imaš devojčicu ili dečaka? Srećna sam. Nek je živ i zdrav. Pa to ti kažem. Ja vidim sad ovo sa košuljom. Vuk je sad trenutno u fazonu, neću te patike, hoću Air Max, neću onu majicu, hoću da idem u shopping, da sam sebi nađe majicu. Neću da nosim taj šorc. Neku sinđu najgoru. Ako ne možeš da nosiš tu majicu, prvo velika ti je. Zašto mama oversize, to se sada nosi? Budi ljubazna, napusti prostoriju. Znaš, on je fin. On je sve tatim tonom. A to je zato što je dečak, pa sa tobom neće bude grub. A da je tata, sa tatom se vjerojatno više krba. Sa tatom je manje od makovog. Nemoj da zezaš. Da li si normalna? A ja sam Hitler u kući. Ja sam Himmler. Što je najgore od svega. Koliko puta dnevno pomisliš da se... Ja sam ti rodila, ja ću te ništa. A to je ta makedonska. Ja sam te rodila, ja ću te ubiti. Znači, ciklion puta u toku dana. A oboje smo vodolije. Ja sam 3. februar, on je 5. februar, nas dvoje smo vodolije. Klonovi ste. Ali on je tvoj klon fizički. On je svakako moj klon. Što kažu Makedonci, imaju jedan izraz pis na jazik. Dobro. Kad je neko pis na jezik. Pljunuti to tako. Ne nego kad je bezobrazan. Aaaa. Nekad ima sine jezičino odavde do Beočina. Dobro. Znači, kad krene da...
se svađa. Od svih njihovih rečenica, mene najviše izluđuje ovako prevrtanje očima. La, la, kad mi prevrne očima. Ajde što prevrće očima, ali onda sve nešto, znaš, krene mi ruka, ali sam upozvala, nema što je bijaš ima 13 godina, nema više od toga ništa. Nema gotovo, tu, tu, tu. I evo sad ću. Šta ti je gore od te dve kategorije? Znači, najgore mi je sad ću. Evo sad ću. Evo, Vuče, evo, Vuče. A znaš li ti šta je to? To je knjiga ili uređaj ili televizija ili ne. Evo, sad ću. Vuče, sredi sobu. Evo. Šta je to sa tim... Šta je sa tom rečicom? Evo, šta znači to? I onda dođem i onda krenem da penim. Žalim se ja moje mami i kažem, mama, ja ću nervni slom da doživim od nje i od njenog. Evo sad ću, kad uđem u sobu, znači pomislim, bože, dragi, ona je devojčica, ovo je jezivo. A moja mama ovako, pošto, moja mama je od tih mudrih koje stalno imaju te fore, polako izi, ja nisam ništa na to na nju povukla i jako zavidim joj na tome. Ona kaže, stvarno? Stvarno? E, pa znaš kako je meni bilo sad? Ja sam u fazonu, niste, nisam bila tako. Ma ne uopšte, bila si med i mleko. Da, da. Tako da, verujem da smo mi bile, u stvari, ja sam... Rodila sam sebe, bre, ženo, da li si luda, sam u muškom obliku. Da, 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 da. Sam rodila sebe, evo, sad ću... Sećaš sebe iz pubertete? Seća se moja majka. I šta ona kaže, jesi bila u tom fazonu? Evo! Tamara je više bila nego ja. Kažem ti, ja nisam imala vremena. Ona je imala luksuz. Ona je bila drugo dete gde sve uljuljkana, sve namešteno, sve po PS-u kako treba. Čekaj, da li misliš da danas ovaj pubertet moderni je možda ovakav zato što nam decu vaspitavaju psihijatri i psiholozi? I škola u kojoj više ne postoji autoritet, ne postoji poštovanje. Kaže, kakav, ne znam, negde sam skoro pročitala neki mim, kaže, kakav psiholog, kakav psihijatar. Kaže, mene Milojko, kaže, kad strepi. Kad te zvekne. Pa ja vidim sve psihijatre, kaže, ovog sveta. Ja sam mirno stara. Sve živo. Koja ti naj... Nikada me u životu otac udario nije. Mama je znala i varjaču i prut. Slomila nekoliko puta varjaču. 1000 puta. Veljko Todevski me samo pogleda. Dobro. Ja znam koliko je sati. Moj tata isto. Milan Dapčević je takav što se sa Vukom. Moj tata vojno lice. Moj tata vojno lice. Ali ja 55 puta kažem, 56, brate. Krene... Padne roletna. Meni krene para na uši, na oči. Mi padne roletna, ta sejake te ubijam. Tako je. I tako mu kažem, ja svoj sobu sprint da ga nema. Ne, ja imam drugi fore. Ne, ja prvo vičem, a onda sam u fazonu ovako. Dobro, okej. Nikakav problem. Mama, šta ti je? Aha, onda ništa. Jer ona zna da sam ja najgora kad se učuti. Da, da, da. I da smišljam kako ću da je začinim život i da ga načinim paklo. Da, da, da. A najgora varijanta mu je kad mu uzmem uređaje. Leni je to bilo nekad, a sad je ne možda ideš napolje. La, la. Katastrofa. Ne možda ideš napolje, to je jedno. Ne mogu ti dolaze drugarice. I to je katastrofa. I ne možeš nikod koga da ideš. I to je, pošto je socijalno strašno inteligentna, i to je strašno smeta. Ja, recimo, se sećam, ali to nije bilo u pubertetu, u pubertetu se već slabije sećam, u stvari sećam se da me tata, dobila sam jedan onako fin zvekić, zato što sam izašla sam napolje i rekla sam da ću doći, na primjer, u 10. A došla sam u 12. Ali imajte decu u vidu da tada nisu postojali mobilni telefoni, pageri, lokatori i tako dalje. I ja sam ušla u kuću i tata je, ušla sam u kuću u 12. Još sam našla nekog dečka, malo smo se tamo ljubili. To je, ložim se na njega recimo godinama i tad se to desilo. Ma vrate, da Bog da me tata... Kaki deset? Nek me tata satre kod kuće. Ja sam došla i pao je zviz sa vrata i tata mi je... Moj tata nikad to ne radi iz besa. Ovo je bio vaspitno popravni. I zahvalna sam mu na tome jer sam naučila. Rekao mi je, u 5 do 10 ja nemam nikakvu brigu. U 10.00 ne brinem. U 10.01 razmišljam da li si živa. I moram da ti priznam. A pogotovo sada. A pogotovo sada. Ali ništa tada, ja nisam sigurna da je tada bilo gore. Znaš šta je fora u naše vremena? Nije bilo gore, bre, nije bila zemlja toliko kontaminirana. Nije bilo društvo toliko kontaminirano. Nije bilo društvenih mreža. Mi smo, bre, živeli na ulici, bre, gotovo. Znam, pila vodu sa creva. Pa to ti kažem. Ali sad je potpuno druga priča. Eto, u pubertetu
To je bilo nešto, jedna od tako baš gluposti koja se napravila. Da li si ti sećaš nekog takvog momenta da je bilo... Sećam se kako se ne bi setila, imala sam 15 godina. I zaboravila tetreb, zaboravila ključ od kuće. Dobro. I tata meni kaže da si kući do pola 11. Da si imala do pola 11. izlaz. Ne znam šta se desilo. Ja se sad ne sećam zašto sam ja došla u pola 12, 15 do 12. Ne sećam se. Sad ne mogu da uđem dole u zgradu. Moram da... Nema telefona, nema ništa. Moram da zvonim na interfon. Znači, ne možeš da uđeš kući, a da ih ne probaš? Ma kak' i ne postoji to, ta opcija, jok. I ja šta ću, sedim još pola sata dole, mozgam šta ću. I ja mečka straf, mene ne straf. Tuf, na interfon. I mama se javi. I kaže, ajde, ti materina, gde si do sada, odas će te ubiti. Mislim, se u sebi nikad me nije ubio do sada. Nikad u životu... Ali za sve postoji prvi put. Nikad u životu ruku na mene digo nije. Dobro. Ja sam opuštena. Sve rešava pogledom, to detski. Do tada. I ja ključ umjesto od svetlo da ja na zvonu. Aj, čao. Mama da otključa, dolazi Todevski. Sklanja mamu. Znači, buk samo, Branka, trgni se. Trgni se. Branka, trgni se. Ama, Vilko, nemoj kja ubijaš. Nikad neću zaboraviti to. Ama, Vilko, nemoj kja ubijaš. Nema da je ubijam, samo jednaš kja udram, za da bide jasno, nikad više na pamet da nikad padne, da zakasni 5 minuta. Žrega dao. Samo sam se ovako okrenula, pala dole. I onda mama, nemoj Veljko kja ubiješ. I zadržala ga je. I to je bilo jednom da me bukvalno me tako me klepio, ono zidarski. Je li Vuk kasni? Ne. Lena isto u minut dolazi. Ne. On ili koliko je tačno, mnogo tačnije nego ja. Ili 5 minuta ranije ili tačno na vreme. Da, Lena je u sekundu. I uvek kažem, dobro, nije mali, mislim, on ide to u škole. Pa dobro, od škole do kuće. Ako zaglavi tamo ispred... Pa parkić, školsko dvorište i to. Ima telefon. Ja vidim koliko je sati. Puštaš da ide autobusom po gradu? Apsolutno. Ne po gradu, ali po kraju, da. U Lena, bok te, sa Rakovice ode u onaj, kako se zove, Jakovo na bazen i vrati se nazad. Eto, vidiš. Dobro, ona je... Devojčice su, nemoj nikada da zaboraviš, da su mnogo spremnije psihički i mnogo su... Od dečaka su mnogo fokusiranije i... Namazanije, bre, to je namazano, bre, od malena. Od malena je namazano. Da, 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 to ti kažem. Ja ti opet kažem da mislim da si srećna što imaš dečaka. Pa jesam. Jer u roditeljskom, u emotivnom smislu je on manje u koliziji, manje je u sukobu sa tobom. Moja čerka je htela, ne htela u sukobu sa mnom i ja joj to stalno govorim da je potpuno razumem i da će to da prođe, da će meni to mnogo teško pada, nemam pojma da li me razume ili ne razume, znam samo da ovako ću. Dobro, mama. Okej, mama. Budi ljubazna, napusti prostoriju. Tako je, tako je. I zatvori vrata. Da, da, da. Obavezno zatvori vrata. Ja sam rekla, Leno, po Bogu, mislim, ne, ne, od kuhinje zatvori vrata. Ja ne volim otvorena vrata. To što ti sve radiš pred otvorenim vratima, to je tvoj problem. Ja hoću da budu zatvorena vrata. Dobro, Leno, zatvorit ću vrata. Mislim, neverovatno. A juče se rodila. Znaš šta? Tako brzo godine prođu. Nenormalnom brzinom. I toliko mi nedostaje taj osjećaj da hoće da spava pored mene, da se mazi. Pitali smo jednog life coacha, bili smo na nekom sastanku i moj muž i ja sad, on isto ima, odnosno ona ima isto čerku od 20 i sina recimo 16 i sad mi pričamo tako o svojim iskustvima, imali smo baš tog dana neki težak slučaj i ona kaže, ja kažem, pa dobro, kažite mi šta da radimo, kad to prestaje? Ona kaže, volite ih, budite strpljivi i vratit će vam se. Da, da, da. I to je to. Pa jeste, pa jeste. I to je gotovo. Znači, neke tebi, meni i Bogu pomoći. E, dobro, ali da li misliš, evo kad smo već kod braka, porodice, sva što smo načeli, kod nas se puno načinje u životu tema novac. Da li smatraš da odnos prema novcu u kući... Ja nemam odnos prema novcu. Znači, to smo iste. Nikakav. Apsolutno. Ali da li misliš da je to bitan faktor za funkcionalnu porodicu i brak? Pa jeste.
Pa ne, jeste. Ja znaš koliko imaš para novčanika? Potpuno pa nemam pojma. Ja nemam ništa. Ja sam kartice. Lažem, imam, ja sam cash person. Ja kartice nema. Ali ne kreditna, ne, ne, samo debitna. Koliko imam para da mogu da potrošim? Ma kaki bre, ništa od kartice. Sa mnom, ne, ne, samo cash. Ne smaš to da pričaš na televiziji, čovječ. Samo cash. Trenutno imam 2000, znam da imam krupno, 2000 imam... Još 300, danas sam bila, 2300. E, gledaj sad kako izgleda naša familija kada je novac u pitanju. Ali podsjeti me da li je to bitno. Da li je bitno? Jeste, bitno je, ali je pogrešno. Jer nam se, ajde, objasniti. Ok, ajde, to ćemo da pričamo o tome kad vidiš ovo, gledaj sad. Dobro, hoćeš, molim te odmah da otvoriš i da vidiš koliko dugujemo. Ajde, čujem te skoro da vidiš. Koliko meseci nisam platila? Znači, podeljeno su, pa ovo je 4 meseca. Sve je ukupno s njim, 75.582,73. A kažete mi, molim vas, kakav vam je odnos prema novcu? Samo odnos, znači samo... U kom smislu? Ja bi da ga trošim, on bi da ga zarađuje. Ja volim novac da se skupi. U tom smislu, kako da, tu ima nekih razmirica? Nemamo razmirice, kada imamo se biti. Moram ti pokažiti da si kupila haljenicu. Koliko par? Kupila sam danas neki haljen i neki sandal. Ti vidi kako je dobro. Koliko si platila to? Ne znam. Kako ne znaš? Ne znam, kupila sam. Pa od prilike, šta? Pa nisam samo nju kupila, kupila sam biš. Pa ja bih volao da on bude ležerniji u tom smislu. On bi vjerojatno volao da sam ja više u nekom sistemu mernom koji bi njemu... Ma ne. Super si ti meni. Super si. Ti si još nešto kupila, nisi samo tu kesu kupila. Evo, sad ću ti pokažem te. Ovo su sandale, sandale 300 evra. Da, ali bre, vidi kakve su, čekaj ti pokažem. Ti ćeš nas u grobu otvjerati. Vidi kako su dobre. Ej. Ma iste kao i onih drugih 700 što imaš. Nisu iste, ma daj bre, nećeš ih razlikovati sutra u toj gužvi, celoj u garderoberu što imaš, nećeš ih ni razlikovati, nećeš ih ni videti. Zašto si takav? Ja zašto sam takav? I zašto me peglaš sad, objasni mi, molim te? Ovo je moj deo posla, zato sam ja zadužen. Hoćeš drugog možda, hoćeš drugog savjetnika za financije koji će ti govoriti, ma tako je, bravo, Gordana, ma samo rokaj bre. Koliko je bilo tezge, šta ste radili posla, to je to. A dobro, ko šta su inputi, šta su outputi? Output je mnogo veći. Ja moram da priznam, bez obzira na to što je on mlađi od mene i što svi verovatno koji nas poznaju ili koji misle da nas poznaju, misle drugačije, zapravo u kući je ekonomista i fantastičan čuvar riznice Radomir Novaković. Dobro, zašto si takav? Daj, prestani više da... Dobro, nećemo crći od gladi, razumeš? Kad sam bila posla... Pa dobro, u Srbiji još niko nije trku od gladi, možda mi budemo prvi, zato što ne možemo da imamo sandali. Moram da priznam da raskalašno trošim novac, da volim da trošim novac i da ne volim da znam koliko ga ima još u šteku. Leasing, rata, jedna, druga, kredit, bit će kukulele što me žuljaju ove sandale. Ja ne mogu da zaradim toliko koliko mogu da potrošim, ti to vrlo dobro znaš. Znači ti isto. Užas, strašno me utešilo što si isto. Ne, ja sam, imam rupe u džepovima, ženo, da se drogiraš. Ja rupe u džepovima imam. Koliko od vas u porodici vodi računa o... Topčević! Da se ja pitam, da sam se ja pitala, kako ti kažeš o riznici, ja sada ne bi imala da kupim ove cipelke. Pa ja isto, ja nisam normalna. Zahvaljujući Milanu Dapčeviću. On je izuzetno, on je... Prvenstveno je dobar čova. On je dobar dečko. On je dobar i pošten i čestit. I izuzetno realan. Možda čak i prerealan za moj. I ovaj moj isto. Da nije njega bilo i njegovog mozga i njegovog racionalnog korona. Kako bi ti rekla? Znam. Ja sam pomislila nekoliko puta u mom životu ovaj... Bože, Radomire, što te nesreto hranije, ali ranije bi imao 12 godina, mislim, malo nerealno kako ti rekla. Malo je bez veze. Gde si celog mog života? Ali, mislim, da li si i ti stava da u kući financije treba da se hvata muškarac ili žena? Kako misliš da se hvata? Pa da bude čuvar riznice. Ili misliš da u nekim gornicama žena... Ne, onaj ko ima smisla za to. Ja sam umetnik, bre, ženo. Ja sam vodolija vaga. Ko više troši, žene ili muškarci, što misliš? Apsolutno i samo žene. Pa da, naravno, sve moguće reklame su namenjene samo nama. Pa naravno, čoveče, mislim te... Kad uđeš u prodavnicu garderobe,
Ne ulazim u prodavnice garderobe, ja sam se lečila od šopinga. Čekaj, dok nisi, pa mene moj muž zove šopingholičarka, naravno, i ono, drži me pod kontrolom koliko je to moguće da se... Ali idem mislim, sad samo kad mi nešto treba. Ali da odem, okay, sad idem u šoping. Ajde pričamo o tome kako je to izgledalo i kako je to izgledalo. Jesi govorila mužu... Pa ovo mi treba, pa vidi kako je ovo super, pa vidi ove sandalice, pa vidi sad ove cipelice, Tijana, imaš 16 takvih. Isto. Ali sad vidi ovu haljinu, Tijana, imaš takvih 10. Ali sad vidi ovu jaknu, jao, ili kad odemo negde preko, pa to je pakao Hirošime. Dobro, ali imaš neki da smeš da priznaš? Naravno, pod uslovom da smeš da priznaš najveći peh sa lovom koju si napravila, a da ti je muž baš zamerio. Pa tako sam jednom prilikom, da, apropo kartica, zašto ja ne koristim kartice, pre nekoliko godina, sam na nagovor jedne prijateljice uzela karticu i kao, pa što ti je čovječe, na kraju meseca odeš i platiš to što si potrošila taj mesec. To je super fora, dosta više sa kešom. Ti normalna, bre, ti živio, ti zamrznu, da živiš u prethodnom veku. Je li Rabenovićka u pitanju? Ne. Gore, mnogo. Raba je iz dopa, opasna je. Upa, to je pakao, to je tek pakao. Dobro. I ja uzmem karticu. I kreneš da peglaš. Kao da je tuđa. Bukvalno, kao da to nisu pare. Da, pa i nisu pare. Kako ma nisu pare? Ma nisu bre pare. Kako nisu pare? To je plastikica neka prema koju ti nemaš odnos. Da, na kraju meseca kad je došlo... E, to su pare! Kad je došlo sine... E, to su pare! Dolazi i on donosi kuću iz banke, koverat i ovako. A? Šta je ovo? Ništa, kartica. Šta? Kartica. Kaka kartica? Pa znaš, sjećaš se kad smo bili na onom eventu, pa smo onda je titaka kartica i ona me natrala. Natrala? E, sada ona neka plati ovih soma i po. Au, jaoj. Jeste, soma i po baš boli. Šta ti sam samo rekao, daj tu karticu. Tak, otišu plati i rekao, ti kartica, što danas ne vi. Da li misliš da su muškarci stipse kad se tako ponašaju? Ne, ne, nego su racionalni sa takvim pacijentima poput mene, mora tako. Ali bi mogla da budeš sa stipsom? Ne. Jel misliš da su stipse srećnije u životu od nas što ovako bacamo pare? Ne, ne. Ali ja ne bacam pare samo na garderobu. Nisu to stipse, to su racionalni ljudi. Čekaj, čekaj, ima racionalan čovjek, a ima onaj što nosi cipele, ona 14 godine iste. A to, to je stipsa. Takve poznajem. Jel poznaš i takve? Da, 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 poznajem takve. Jel misliš da su srećni? A nije, ne. Ovaj čovjek nije srećan. Misli da ga žena ostavila zbog toga? Znači mi bi mogla da se udaš za stipsa. Ne, pre, da si normal. Uopšte može stipsa da se oženi. Kako se oženi stipsa? Kako napravi svadbu stipsa? Da, kako ode na večeru? Kako plaka? Kako to ide na putovanje? Šta rade? Tale se, ne razumem. I šta kažeš? Ti misliš da oni nisu srećni? Ja ne znam kako se... Nisu, nisu. Pa kako? Kako idu na putovanja? Ne znam. Kako on kaže, maco, ljubavi, srećice, tupnice, pufnice, vodim tu, budim, pa što, ali se talimo. Čekaj, čekaj, i vjerojatno svako plaća svoje piće. Ja si bila nekad, molim te, na dejtu gde si ti platila svoje piće, a frajer svoje. Ne, ja se toga ne sećam. Majke mi ti kaže. E, ja i se isto ne sećam da sam bila na takvom. Ne sećam se, majke. U stvari, ne znam, možda... Ne, ne, ne sećam se, ja se dejtova, ne sećam se, klinac bila kad sam se udala, si luda. Jeste, ja sam veteranka bila kad sam se udala i prvi i drugi put. Ali sam inače lik, mislim, izvođač, koji nikada ne zna da uzme bakšiš. Ne znam da li ti imaš taj problem. Desi mi se i ostavim muzici. Pre neko večer sam zapevala spontano negde u nekom kafiću, jer su bili tu neki muzičari. Ja uvek ne znam da li ti to radiš. Ja ne umem da uzmem bakšiš, bre. Nisam uzela bakšiš, ja sam ostavila. Dono mi dečko pare i ja sam ostavila muzici, mislim. Ali ja ne umem. Ja se divim do imbecilnosti onim izvođačima koji drže mikrofon i ovde nalepe. Ali to moraš da znaš, ti moraš da to moraš da poznaješ te ljude. Ali ja sam opevala to pesmi. Neću da mi pare u dekolte trpaju. Znam. Između ostalog. Ali ti onda to ni ne voliš. Ima ljudi koji to vole. Ti privlačiš ono što voliš. Ima jedan čovek od koga volim da uzimam bakšiš. O, to je? Milan Dapčević. Opa. I najdeblje bakšiš. Šta mu pevaš za bakšiš? Sve. Jel mu pevaš u... Sve, bre, sve, sve, sve. Jel mu pevaš u dekolteju i u gaćicama? Ma sve, sve, sve. Jel voli kako pevaš? Jel uživa u tome? Obožava. Pogotovo kad malo cirne. Kakav bakšiš daje? U debeo.
I u naturi, i u ovom. Nisam te pitala za poliorgan, pitala sam te za bakšiš. Pa za bakšiš, debeo bakšiš. Debeo bakšiš. Pa pre neki dan sam, recimo, kod prijatelja bili na večeri i oni izneli, ne znam, bluetooth zvučnik i mikrofon i kao Tijana da nam pevaš. Kažem, ja, a ja odalje, ja samo skupe pesme pevam, niđe veze. Mislim, u životu bakšiš nisam uzela. A Dapče ovako vadi izvesnu svotu novca. Meni da pevaš. Ću ti pojem, rekao Mitke, nikakav problem. Gazda Mitke. Dobre. Gazda Mitke. I onda sveš on to što voli, moj Dilbere i tako to. Šta je poslednje pitanje? Zašto mi, Milijana, šapućeš da idem na šta? Neću završim ovu emisiju. Nemoj da završavamo, pa super nam je. Tako je, prvi put treba da bude najduže i najlepše. Pa zato probili smo termin. Sram vas bilo. Hoćete kući da idete, neće moći da idete kući. Neće da može, tek smo počele. Baš ću da galam i mi. Slučajno koji sečeš ovo iz emisije, ubiću te kao vola u kupus. Eto, tebe direktno. Sve ovo. Jesi li me razumela? Sve ovako. Bravo. Jel poslednje? Aha, da, evo, još jedno pitanje i da te ne gnjavim više. Ne gnjaviš me uopšte, super, mi odavno se nismo ovako isprisali. Da, a sve pred kamerama, za kameru. Kamera, droga, sve ću ti reći, nako, kak je bilo. Dakle, da li, meni moja baka govorila i mama i tata su mi to kasnije govorili, pare iz kuće svađa u kuću. A to kad uđe glad na vrata, ljubav izlazi. Da. Ne. Ne slažu se s tim? Ne. Znači, tvoj muš kada ima finansijski problem, nije i nema problem i sa tobom, i sa porodicom, i sa svim? Ne, uopšte. Mi se svim silama trudimo da to ne utiče na nas. Pa znam ali... A bilo je takvih momenata. Jel jeste? Apsolutno. I kod nas je bilo, naravno. Ali zašto ja uvek na svakom, da početak i kraj priče je razgovor. Da. Jer usled nedostatka komunikacije se dešavaju sva s. E, ajde sad, slobodno reci, sranja, ova emisija to podržava. Pošto emisija se naziva svojim imenom stvari kako treba da se nazovu. Tako je. Rekla si da te podsjetim na početku ove teme. Da li muškarac i žena, kao što moraju da se nađu u seksualnom životu, moraju da se nađu u emotivnom, da budu bliski, da li isto tako moraju da se nađu i kada je novac u pitanju? Rekla si mi da te podsjetim, evo podsjećam. Većina ljudi misli da je to imperativ i da je to vrlo bitno za uopšte partnerstvo. Dobro. Jer se sve svelo na materijalno. Sve se svelo na materijalno. Sve se svelo na brendove. Sve se svelo na ja sad vozim Porsche, a ti voziš ovo, ti ja moram da vozim, otićeš meni da kojače. Ti si bolji od mene zbog ovog. Ti si bolji od mene zbog ovog. Sve se svelo na materijalno, duhovnog, nigde. Kad shvatimo mi kao bića i Srbi da je duhovno to što će da nas spase. Joj, gde su ti duhovi, Bog te mazo, više da nas spasu? Ne, kad mi postanemo svesni. Jasno mi je šta govoriš. Kad mi postanemo svesni toga da je materijalno, apsolutno ništa. Da bi trebalo da, što kažu, kupila ja njega, ne on mene. E, da si žena. Znaš kad oko automobila, pa jao, vidiš što me okrebao neko, što kaže moj muž. I ulazi u papučama. Kupio bre ja njega, bre, nek si neka grebu, razumeš, ili nisi nije mene kupio. Bitno je da se kotrlja. Da, upravo si. Znači, smatraš da ljudi ne treba da razmišljaju o novcu na taj način, da se toliko oko novca... Ma kakvi, ali problem što se samo o tome razmišlja. Samo se to šeruje. Samo to je sada, ti si sada in ako imaš to. Nisi in... Znam. Ja sam skroz out. To je potpuno pogrešno. Ja sam skroz out, žena. Ja ti kažem, ja sam isto zamrznut. Jel voziš? Jel imaš automobil? Vozim, vozim, imam miniku. Kakav si vozač? Da, odlično, baš vozim ono, baš me hvale. Što bi rekli, muški voziš. Da, muški vozim, a nema to veze ženske mu, da nema to veze, samo da ti kažem. Sačuvaj, sačuvaj, zato što se upravo o tome radi. Da li si u grupi onih koje razdvajaju vožnju na mušku i žensku? Ma kakvi bre, čekaj bre. Mi žene smo kao
Loši vozači po defaultu. Zato što smo nežniji pol. Zato što smo... Obzirnije, pažljivije. Ne, ne, ne. O nama se priča da smo loši vozači zato što smo praznije. Zato što smo... Da, ima takvih ljudi koji... Takvih muškaraca koji razmišljaju ženama da su prazni. Ima i takvih maco. Bogu hvala, pa nisu u našem okruženju. Ali sa svojim ušima čula da su žene gluplje. Da su žene nežnije. Da su žene... Nežniji pol. Aha, pa onda moram da radim. 9 meseci. Tako je, tako je. Rađaš ga. Vodiš računa o njemu. Vodiš računa o njegovom ocu. Vodiš računa o drugom detetu. Vodiš računa o trećem detetu. Radiš. Radiš ko konj. Nežniji pol. Čekaj bre. Alo bre. O čemu pričamo mi? Žene su bre, žene su... Superiorno bić. Pa čekaj, ali nije ovo feministički moment. Ne, nije feministički. Ja nisam feminista, ja obožavam muškarce. Isto, brate. Obožavam njihov, mislim, pojavu, njihovu energiju i tako dalje. Ali zaista smatram da je izuzetno neprijatno, neinteligentno i društveno neprihvatljivo razvrstavati vozače na muške i ženske. Mnogo bolje vozimo. Hvala, doviđenja. Da. Nek se zna ko otvara kapiju, ko vozi BMW. Take me on! Take on! I sad! Sećaš se kada sam udario autom, kad sam izlazio iz ulice i... Pazi! A pazim bre, šta stalno dramatizuješ bre? Izlazio sam iz ulice i desilo se to da sam... Mojim autom udario auto od neke žene, ja sam bio kriv, naravno. Našta je ono gru, što ti uradio, udario su auto, ti nisi normalna. Vi ste vozili? Da, ja sam vozio. Izdarala se na ulici na mene i otišla kući. Nemoj da se glupiraš. Ne, posti. Ajde, nemoj se glupiraš. Nemoj ti mene se glupiraš, ti stalno glupiraš. Nemoj da se glupiraš, vozi. Dete, bude sramota s tobom, glupiraš se vam. Ne, glupiraš se u vožnji, a to što se glupiraš, pazi, imaš auto. Vidim, imaš i tamo i ti auto, pa da ne uđe u tvoju stranu. Jer on mehanički, nepažljivo vozi. Pa nisam ni rekao da vozim dobro, ja vozim loše. Jesi ti ispričao svoj deo priča, jesi molim te ja molim te. Radomir, da probamo, da ne prekidu. Koči, crveno! Vidim, stavi, vidi ovde. Ajde, stani, molim te, sad izađe. E, neću ti izaći, ajde, evo i tu dramiš sad. Vozim ja, na seriju. Ja volim da vozim, znam da vozim i nemam nikad problem da vozim. Ali se prosto dešava da i on vozi normalna stvar. Stres level 1000. A tebi je sve stres level. Ja, ovo je mogu, sad sam kupio voza. Ja imam običaj da plakam. To me jako povredilo, iznerviralo me mnogo. Kupi auto! Da, otišla sam, ostavila sam ga, nije bilo lepo od mene. Izvini, tada sam ti se izvinjala, izvinjavam ti se i sada. Ali sam otišla, neće da mi se ponovi, nadam se ti nećeš ponovo da udariš auto. Radomire, desno! Pa mogu i pravo, mogu i pravo. Pa običe tamo... Matice, znači, tamo je... Ali ima 100 semafora, nije tamo problem, ne sedi. Tamo ima 100 semafora, ovaj semafor ovde na koji idemo traje 20 minuta, razumiješ? Ne traje sve. Kulminiralo je to što recimo dva dana pre toga smo imali situaciju gde sam mu je rekla alo, gde stani, vidiš da ide tramvaj ili tako nešto. Gde je on stalo u fazonu... No dobro, to mi se desi i bez telefona pre ženskoj glavu, da si normalno. Tako je, i gde on uvijek ima reakciju, nemoj to da mi radiš. Znaš šta sam brzo shvatio? Šta si shvatio? Tebe obožavam. Sad si sad si tek shvatio, jel? Trebalo mi vremena. 9 godine trebalo. Radomire, desno! Pa mogu i pravo, mogu i pravo. Lili, kakva pričarka ti. Ja tebe obožavam, ako te baš zanim. Eto, hvala ti. Vešterka jedna, vešterka! E, je li to u prevodu znači veštica? Veštica! Pa nego šta? Au, kakva vešterka! Naročito u vožnji. Da, strašno. Ali ne znam da li ti imaš fazu, recimo mi kad idemo negde, ja imam svoje putanje i tačno znam gde koji se semafor otvara, pošto sam taj tip vozača, volim da to sve prolazi, mrzim da stojim u mestu. Ili imate jedan auto? Dva auta imamo. Ovaj, i... Kad on ide svojim nekim putem, pa ne, uglavnom vozim ja kad idem na dugačke pute, on ne voli čovjek da vozi. I ja to poštujem, meni to potpuno okej. Kod nas je obrnuto. E, ja obožavam da vozim. Ja voželim da vozim, ali opuštam. Jel možda spavaš u vožnji? Puštam, da. Puštam glavu da bude glava, ja sam vrat. Izvinite, molim. Vidi, ljubavi, sve ove godine u ovom poslu nisam jedan minut odspavala u automobilu. Nikada u životu. Boga mi, ja se odspavam. Ne, ja nema šanse. I zbog toga vozim. I zbog toga vozim, jer što bi njega maltretirala, a on ovako sedi,
Odmah! Kad krene balica sve to. Zajedno sa Lenom, koji isto tako za... Divno, i ti se voziš sama. Da, ja vozim recimo do Lefkade iz komada sama. Iz komada? Da, da. Ti nisi normalna. Da, ja sam ozbiljen bolesnik. I upravo iz tog razloga, ja sam taj tip vozača i dalje ne vozim mehanički, iako vozim već 20 i kusur godina. I kad on krene nekom drugom putanjom, mene popadne onaj, gdje ćeš tu da tu ima ovaj semafor, jesi taj tip. Zato se ja ne vozim po gradu s Milanom. Nego svako svojim auto? Apsolutno. A kad morate negdje idete zajedno? Po gradu? Ne, moramo po gradu da idemo zajedno. Šta ima da idemo po gradu? Jel on tebi zvoci ili ti njemu? On meni. Ali to da se nešto pretjerano... Da li ti se desilo, pošto smo mi ipak malo, kako bi ti rekla, one po znacima navoda feminiskinje, u stvari nismo, ali smo ženski osvešćene... Desilo mi se da se parkiram i da mi neko kaže imaš još 15 cm i onda kažem kako da znam bre koliko je 15 cm, kad nas ceo život lažete koliko je 15 cm. Tako je, tako je. Da li si uhvatila sebe da psuješ neku ženu vozača? A je bre, znala sam da je ženski vozač, vidi kako voziš, ili si... Ja sam, izvinite žene, molim vas. Izvinite, ali ja na makedonskom pa me niko ne razume. Ne razbiram. Niko ne me razbira. Koji ti dade dozvolu, amor, i kokoško jedna kako voziš sa dve levi. Ja ludim od toga. Jedno mi se desilo, sam izvukla ženu iz auta. A to mi se nije desilo. Meni jeste. Do te mere, ne, imam ručno. Ali je bila stvarno bezobrazna. Mislim, napravila grešku, za malo ubila mene i dete i još mi pokazala prst kad sam joj svirnula. A, pa onda bi izašla i izvadila bi je grke. Ne, ne, ja sam je pretekla, preprečila i izašla onak, šta je bila? Kažem, kretenko, da učutiš. Sad ću da te ubijem. Sad kad te izvučem, olupaću te. Jel vidiš da imaš stop? I sad je ona valjda u toj sekundi shvatila šta je uradila. I onda se uhvatila ovako za volan, nije smjela da me pogleda. Sve vreme je ovako gledala u jednu tačku. Ja sam bila upozorna. Izađi napolje! Sad ću da te, treba se izviniš, još da mi ti pošalješ srednji prst glupače, da mogli si nas ubiješ ovdje. To mi se nije desilo. Da, meni se to dešavalo. Tu imam ručnu, imam, da. Jednom sam izašla i pogrešila sam prema jednoj devojici. Evo, ovi mi se putem izvinjava. Vjerojatno sam bila u nekom teškom PMS-u i depresiji. Izvukla sam i na pravdi Boga. Žena imala pravo tu da stoji. Ja sam bila, gdje šta tu ako mene? Jao, Bože. I moj muž ima fazon. Dobro, Gordana, hoćeš sad da staneš da ja, mislim da ga jurimo, da ga bijem, jer ako on izađe da bije tebe, neće se dobro završiti. Neće me niko da bije. Jesi taj fazon u vožnji ili si ipak malo miroljubivija? Miroljubiva sam, ali se dešava... Jesi tolerantna, jel puštaš da ti ulaze? Tolerantna sam, da, ja sam izuzetno savestan vozač. Znači nisam morala sad da... Ne. Ko je levo desno, pokaži mi sad, desno? Da, ovo je levo, ovo je desno. A, dobro. Aj ti mene pite isto. Ko je levo, ko je desno? Levo, desno. Da, a može onako levo, desno? Mila ne zna. Ne. Ne. Eto vidiš. Sad da idi desno. Ja idem desno. Ne, to desno, drugo desno. Ne. Ja imam jednog druga koji viče, aj sad na mene, na tebe. Ne viče levo, desno. Nego ako je suvozač viče, skreni na mene, na mene. A sad na tebe, na tebe. Tako da To je znači priča o ženama, vozačima koji su navodno... I ti misliš da je on podjednako dobra vozačka od ti? Apsolutno. Jel bolji? Pa, pata, pata. Da? A da si ti bolji, ali bi ti priznao? Bi. Ovo je moj priznao da sam ja bolji vozač. Pa priznao bi, ali nismo razmišljali, nismo nikad pričali na tu temu. Dobri, koji su bolji vozači, muškarci ili žene? Žene, definitivno. Ti je bilo lepo? Mnogo mi je bilo lepo i kratko. Da. Ja bi sad ovo još doteramo i pa kraj. Pa ja bih isto, ali će gledalcima biti dosadno. Nedadnu. Da, nedadnu. Znači, morate produžiti ovu emisiju, čuli ste. Ovo je prekratko za ovakve dve žene. Ne, da bude da ti emisija traje sat vremena. Ako ti je gost ekstremno dosadan, lupaj se nogama u dupe ako si uspela da ga skucaš u 60 minuta. Ali, ako imaš sagovornika, normalno dobrog sagovornika, onda može to da cepa i sat i po. Znači, mnogo te volim, hoću ti kažem, sada evo nešto pred svima. Mnogo te volim i poštujem. I poštujem tvoj talenat. Mislim da si izvanredan umetnik, za razliku od mene, ja sam više zabavljač interpretatora. Ti si ozbiljen umetnik i ne mogu kažem da ti na tome zavidim, ali bih volela da sam imala tu vrstu talenta i da sam nekad nešto svirala. I mnogo si meni danas pomogla i na tome ti puno hvala. Nemoj da se rasplačeš. Tolike godine se poznajemo. Koliko hoćeš. Bile smo konkurencija jedno vreme.
zdrava. Zdrava, zdrava, da. Prijatna konkurencija. Da. Nekako smo terale jedne druge napred. Jeste, zato što smo, apropo ovo, hvala ti na lepim rečima da me doživljavaš kao umetnika, to mi neizmerno znači, ali ja sebe doživljavam isto kao entertainera, kao zabavljača. Mislim, ne, ja sam zabavljač. Ja sam ta, ono, ide, naš. A ti nekako imaš taj, imaš muzičko poznavanje ozbiljno i na tome ti neka bude zavidi. Ako sam zavidna, eto, zbog toga sam zavidna. Ali, hoću da ti se zaista od srca zahvalim na ovome danas. Hvala ti što si me zvala u prvu emisiju, znaš šta to znači, čoveč? To znači... Znači da nisam utala. Da. Nikad bila. Želim da kada prođe neko vreme i kada ova emisija bude tako ozbiljno još gledanija, nego, ajde kao, mrzim ono prvi se mačići u vodu bacio. Oh no! Jer ovakvi mačići se nikada ne... Nikako mačkice moje, hvala ti što si me zvala. Mnogo ti hvala što si bila moj gost. I nadam se da ste pametniji i iskusniji posle našeg razgovora, ali je meni bar bilo bitno da u ovim našim razgovorima shvatite da niste usamljeni i da sve vaše životne situacije delimo i mi sa vama. I ogolite svoju istinu, jer naše istine jesu lekovite. Gledamo se sledeće subote u 22 časa na K1 televiziji. Hvala ti, Ćao. Hvala ti, Gocita.